Ja najpre želim da se zahvalim meštanima Trnjane na jednom toplom dočeku i uvek je tako u Trnjani. Naravno, obilazimo radove i u selima i u gradu, intenzivna je građevinska sezona u toku. Ovde prisustujemo radovima na zameni vodovodne mreže u ulici u dužini od negde 250-300 metara, koja će posle toga biti asfaltirana. Dakle, uvek gde asfaltiramo, prvo proverimo da li su vodovodne mreže u stanju i potrebi da se menjaju i to uradimo ako treba, ako ne, radimo bez toga. Ovde će naravno u planu je biti uvedena i kanalizacija i mi već intenzivno razgovaramo sa meštanima i pravimo planove kako da u toku ove ili najkasnije u proleće sledeće godine počnemo uvođenje kanalizacije za sva sela na kružnom putu. Da podsetim da na kružnom putu Poljska Žana ima poodavno kanalizaciju, da smo u Krupcu poodavno uradili kanalizaciju, da je u Izvoru završeno nedavno, a da Trnjana, Mali Veliki Jovanovac i Veliko Selo i Berilovac očekuju kanalizaciju. I mislim da je najizvesnije da počnemo da radimo u Velikom Selu i u Berilovcu, s obzirom da Veliko Selo treba da priključimo na postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda koje je već napravljeno u Krupcu, Berilovac će ići delimično na gradsku kanalizaciju, a ovde u naselju Trnjana treba da uradimo i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, a da onda druga sela, Mali Veliki Jovanovac, priključimo na taj objekat. Dakle, imamo intenzivne planove za razvoj ovih sela, poljskih sela, uređenja i domova kulture, i škola, i crkava, mada je to u velikoj meri već urađeno, i to je jednostavno deo akcije koju smo promovisali još podavno, to je asfaltom do svake kuće. I da ponovim, dakle, ovde se radi vodovod, asfaltirat će se ova ulica, onda idemo u toku ove ili najkasnije sledeće godine u proleće sa kanalizacijom, ali to je naravno deo radova koji obilazimo, inače radi se i u gradu, kao što nas i vi pratite i znate, radi se i u mnogim selima, dakle, i tek će se raditi tokom septembra. Ide još jedna javna nabavka za pojačano održavanje u iznosu od 60 miliona dinara, pored 80 miliona dinara koje smo izdvojili za ovu godinu, dakle, bit će puno asfalterskih radova u svim selima i u svim mestima gde je to potrebno.